Kupuči dáš, my budeme za těch našlo eho. Eho, no. Valdo, jde ty ho. A? Jde ty ho. A když je bo, a když je nira muši, ne když je nere, když je nere. Nekater děn. Čekaj ní. Čekaj ní, nira muši. O valoj. O valoj. O ta čučona jen. Já frýmin, já frýmin, já frýmin, ty mi praj mok. Já ta, O me ma bo, muči, že kaj bo, frýmin, bede valoj, na bo. O valoj. Zdravo. Zdravo. Lične karte. Kako zdravo? O bom. A ki ti temen? Ljubo se ko mora tonu, kšur në džep ku eki. Mrže. Ka mora në una u shku në red me ton. Suj. Ha? Za džepi. Eve që ho. Eve ti. A ti cigo. Kaj ovaj cigan? Ličnu kartu. Ma izvini, ma gubi se. Kobrita gubi, kobrita gubi. Izgubiš dokumente, izgubiš moj sin. Cigo, pazi kako se ponašaš, najebao si inače. Suj, suj. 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 Ba nije pre pobrita gubi se. Nisi na korta. Poslije ove njegovine. Čapa dojim be, čapa dojim be, aj kuku tjetna be. Suj, imaš u kepe. Ništa imaš ovdje? Ništa nema, mojko ti jebem, ništa nema. Majko mu jebem. Tamo, kume. Izaći ti svi napolje. Kubre. Brže, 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 brže. Brže! Brže, brže, brže. Omaš pet gopja. Kume? Tu! A još jednog? Još jednog? Je li bre, druže predsedniče? Aj budi ljubazan, molim vas. Predsedniče. O, fala sine, fala sine. Jeli bre, kome kažeš ti? Kome kažeš ti sine? Kome kažeš ti sine? Brže, samo. Moj kut ti jedeš. Brže! Dođe on. Tu, tu! Ne. Slušaš li nešto? Šta li je neka? Kosovo Republika, gde? Jebem ti, majku! Gde živiš, bre? Pa je li, bre, gde živiš? Ovo je Srbija! Eto, sve što vidite je Srbija, vi slušate Kosovo Republik! Majku! Ko je pustio ovu traku? Ko je pustio ovu traku, kažem? Stari bre! Majku, odjebem! Kapuć, nemoj kapuć! Uđi! Nikad više, nikad! Nikada slušaš ovakve gluparije. Sve pojedi. Celu. Smrdiš se ljačino jedno. Tako je. Eme, bom. Da se to dvije nira, da teš vam saljak nul. Čuti! Začep! Začep! Kume, imaš nešto naške? Imaš koju moravsku ili? Sasek nije, sasek. Jel slušaš, mali? Dođe, dođe, dođe. Idi brzo, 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 brzo. Brže! Daj glasa do miloga Boga! Je dobra! Još! Je dobra! Lepo! Go!
Ajde lepo da mi igrate čača kola. Rukujte se. Ajde. Cigo, brže. Sito. Ajde. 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 Opa. To... Jeli bre, kume, šta je? Kasetofon nije odbog. Ujebem ti kasetofon. Ali je lepo počelo. Lepo, lepo je bilo, majmune jedan. Jebem ti kasetofon. Jeli bre, seljačino, gde ste krenuli danas? Milanske tablice, gde ste pošli? Ne znaš, znaš. Kalze, bre, znaš, dobro znaš. Pričaj. Da, samo malo, ja sam bio u jedna... Pa znaš, idemo u gradu, neko curu, da šetamo, neko šta što se... Ako se puno zekane, da... Ej, ako nešto... Momicu ti jebem, seljačino jedno. Ti u glavni grad, u Prištinu, a? Pa... Šta? Čuti. Pa bravo. Ni glasa da vas ne čujem. A gde je onaj lekarski uput? Imate li koji lekarski uput? Ne, nemaš, ja niš. Zapamtite ovo. Vi, sa sela, kad budete došli u Prištinu, treba da uzmete kod lekara neki uput. Inače najebali ste. Kume? Znaju li ovi koji sklek? Hm? Ne, ne, još malo. Ajde koji sklek, ajde. Mali. Slušaj. Ajde. Pravi sklek. Ajde jedno 200 komada. Koliko? 200. Ajde, šuti, pravi, šuti. Ušto je jak. O, izgledaš mi kao magarac. Jače! Ajde, to. Ajde, ajde, ajde! To. Nemojte be, nemojte be. Čuti! Čuti! Šuj bre, šuj ne. Nećeš slučajno ti? Neću ja, ajde, ajde, ajde. Čuti! Osta! Uzed! Cigarete imaš? Cigaretu pička ti imate. Cigaretu, nemoj, nemoj, nemoj. Cigaretu, o? Od ne pušiš. Čuti! E, vi... Šipci, svi pušite, ama do jednog. Pa šugi, bre, drži. Sad, streljan je. A, šta, da idemo? Streljan je, kažem. Bob! Na malo. Pozdravite se, možete. A, ljubi Boba. C'est sûr que quand on ongle, il monte, c'est quand on a compté le train. On couche que tout. Les soldats sont capables de couche, c'est quand on a bon jour.